Pa neverovatno, moram samo, a reći ću vam zašto se probijam, samo izvinjavam se. Ovo moram, tebe moram. Perišiću, ti si mi ovako, em si Novosađanin, em si bio u prosveti, em si potpuno, i još uvek si, em si potpuno, verujem, ideološki suprotan od 90% ljudi koji su u prvom ovamo redu, ali opet si došao ovde i stojiš postojano kano klisurine, što se kaže. Komentar. Pa naravno da stojimo ovde, mislim, naše institucije se moraju menjati, počev od ove, a to što su u prvim redovima neki ljudi koji su suprotni mojim ideološkim ubeđenjima, mislim da su oni više uradili na kostimografiji, obukli žute prsluke ili zelene, kakve god, uglavnom istaknutiji su nego što su, da kažem, dominantniji, to hoću da kažem. Bravo, to je prava definicija. Kaži, video sam tvoju objavu, video sam grupa Srbi, je li tako? Srpski Srpska rodoljubivo bratstvo i upravo zato i hoću da tebi postavim par pitanja, a to je šta vidiš kao zajedničku sponu između te strane bratstva i, na primer, nekih studentskih organizacija, nekih nevladinih organizacija? Da li se ideološki predznaci mogu izbrisati i šta ostaje onda iza njih? Pa mislim da ne treba da se brišu ideološki predznaci. Nama je problem što nema ideologije. Ima samo interesa u politici, to znaš i najbolje. I ono što je problem jeste što nisu ovi ljudi koji su ideološki možda nama udaljeniji nego što su u osnovi bili ovi koji su sad na vlasti. Nisu oni izdali Kosovo, nisu oni napravili državu koja je šampion korupcije, nisu oni prosto razorili državu, pa ako hoćemo i naciju. Tako da ovaj lažni patriotizam se više ne može trpeti. To je ono što je osnova, a kako će biti, dakle, kad oni odu, pa možda iluzorno, ali kad bi bila neka ravnopravna utakmica, pa da vidimo, što kaže, ko je bolji, što bi rekao, kom obojci Tom i Jerry. Ali mislim prosto da ovo je nesnošljivo. Dakle, prava reč, da li je prekardašilo svim strukturama društva, dakle i studentima i radnicima i seljacima i univerzitetu, i da smo zbog toga se ovde skupili danas? Pa naravno da je prekardašilo, i to zapravo mi srpski rodoljubi najbolje i znamo. Postoje dakle oni rodoljubi koji, kaže, zbog ukusa, upravo zbog Antife i ovako neoliberala i globalista, ne žele da prisustuju ovde. Međutim, moj odgovor je njima da svi srpski rodoljubi treba da zanemare svoj ukus, a da se orijentišu na odgovornost koju imamo prema otadžbini, a zato i jesmo rodoljubi. Slobodan Antić, Miloš Ković, Čedomir Antić ne žele da budu, kako kažu, korisni idioti, da su se nekoliko puta bili izigrani, zaleteli i da ne žele da stanu iza nečega u šta ne veruju, u šta, ajde sada ću čitati podtekst, a ne tekst, misle da je i gore nego od ovoga što je na vlasti. Pa oni su pre svega intelektualci i ti si sam jednim delom intelektualac, ali manjim delom. Da. Ali dakle, intelektualci nekako žive često u oblacima, u tim svojim kabinetima, prosto su ograđeni od stvarnosti. Stvarnost je takva da mi više nemamo šta da čekamo. Dakle, da li će biti gore od ovih? Pa bit će ako se ne suprotstavimo, ako ne budemo zauzeli svoj položaj u društvu, ako budemo sve prepustili ideologiji, LGBT ideologiji i tome slično. Dakle, mi rodoljubi treba da se izbore za svoje mesto u društvu. To je moj stav. Vučić na Hilandaru, tvoj komentar? Pa to, mislim, iskreno, meni to deluje bogohulno samo po sebi, a mislim da nije uopšte dobio, koliko čujem neke informacije, da nije uopšte imao onakav prijem kakav je očekivao. Puno ti hvala i drago mi je da si ovde.